predsedništvo Srpske napredne stranke, želim da vas obavestim, juče me je obavezalo da pripremim sva rešenja i da ta vlada ima 17 članova, da bude mala i efikasna i da sa kompletnim sastavom vlade pojavim se pred vama na sednici glavnog odbora 25. ovog meseca i 25. aprila ćemo prvo mi se ovde izjasniti o predloženim rešenjima. Ja znam da će mnogi biti nezadovoljni, ali vas molim da razumete da u maloj vladi ne može da bude veliki broj ministara iz SNS-a, da će biti mnogo mesta da svojim radom i trudom doprinesete da Srbija ide napred. Dobroveče, Srbija će, kako je najavljeno, dobiti novu vladu 27. aprila. Pregovori Srpske napredne stranke sa mogućim koalicijnim partnerima privode se kraju, a budući premijer Aleksandar Vučić predstavio je, kao što ste videli, svoj program glavnom odboru stranke. O tome kakva nam je vlada potrebna i kakvi je poslovi očekuju, govore predstavnici sve četiri stranke koje su ušle u parlament. Nikola Selaković, potpredsednik Srpske napredne stranke, dobroveče. Dobroveče vama i vašim gledacima. Dijana Vukomanović, potpredsednica Socijalističke partije Srbije. Dobroveče. Dobroveče. Borislav Stefanović, član predsedništva Demokratske stranke. Dobroveče. Dobroveče. I Marko Đurišić iz Nove demokratske stranke Zeleni. Dobroveče. Dobroveče. Hvala svima što ste došli u emisiju. Gospodine Selakoviću, danas je bio glavni odbor stranke, je zasedao. Da li je danas, od danas, sasvim izvesno koje će partije ući u novu vladu? Pa možemo reći da je dobrim delom izvesno. Mi smo danas od predsednika Vučića na glavnom odboru naše stranke čuli da su zaista finalizovani, potpuno dogovoreni gotovo svi detalji, oni glavni detalji sa Savezom vojvođanskih Mađara koji će ući u buduću vladu Republike Srbije, ne na ministarskom nivou. Dobro. Dakle, oni će dati državne sekretare u nekoliko veoma važnih resora, resora gde oni takođe misle da mogu da daju najbolji doprinos svojim radom. Ponuda je data iz koalicije oko Socijalističke partije Srbije i sačekat ćemo da oni na svojim stranačkim organima... Kako je to ponuda? O tim detaljima zaista neću govoriti, s obzirom da su to detalji koji su dogovarani između predsednika dveju stranaka. Budući premijer, kada je govorio o personalnim rešenjima, rekao je da je najverovatnije da će gospodin Dačić ući u novu vladu i zauzimati određenu poziciju. O ostalim, kako je rečeno, tehničkim detaljima nije ništa rečeno. Ne možete nam pojasniti to? Za sada ne. Molim vas, jer ne znate ili mislite da su to delikatni pregovori u narednih nekoliko dana? Pa iskreno da kažem, neke od tih detalja i ne znam, a delimično iznositi neke podatke mislim da zaista nije u redu. Gospođo Vukomanović, vi nam možete reći poziciju vaše stranke u razgovorima sa naprednjacima. Šta je to što ste dobili kao ponudu i šta je ono što je vaša strategija i plan što se tiče učešća u vladi? Pa mi smo veoma voljni da nastavimo i reformsku i proevropsku politiku u partnerstvu sa Srpskom naprednom strankom. Naravno, ona je dobila najveću podršku na izborima. Mi smo zaista dobili, imamo podršku još uvek pola miliona građana i mi osjećamo odgovornost prema ljudima koji su, prema građanima koji su glasali za nas, da nastavimo tu vrstu politike koja je dala zaista istorijske rezultate. Strateško partnerstvo na relaciji gospodin Vučić, naš predsednik Dačić, je zaista pomerila Srbiju nekoliko krupnih koraka napred i ka Evropi što se tiče mirotvornog rešenja kosovskog problema i sad je na redu ekonomija, ono što se tiče najvećeg broja građana. Da li je to razlog, sve što ste nabrojali, da gospodin Dačić, kako se nezvanično saznaje, očekuje da bude šef diplomatije u budućoj vladi? Ja zaista ne bih u ovom trenutku licitirala. Predsednik Dačić ima legitimitet i on je dobio, da tako kažem, mandat od predsedništva naše partije da pregovara u ime naše partije, takođe u ime naše koalicije. I bit ćemo strpljivi, sačekat ćemo tu finalnu fazu, vruću fazu pregovora, ali zaista nije reč o licitiranju, nego je reč o proceni gospodina Vučića da proceni prosto kapaciteti naših ljudi, naše partije. I u njegovoj proceni da vi dobijete shodno vašoj realnoj snazi u parlamentu. Šta
šta vi mislite, šta je vaša realna snaga? Koliko mesta u vladi? To je takođe, ja sam rekla, ja neću da licitiram, zato što to nije dobro u politici. Znači, pokrenut će se ključne ekonomske reforme, tu će biti fokus i ovih pola miliona građana su zaista izuzetno ekonomski opredeljeni, tako bih rekla. Dakle, čekamo u pripremi ekspoze budućeg premijera Vučića, to su vrlo promišljene i vrlo detaljne stavke budućeg reformskog ekonomskog programa i oslanjamo se na procenu Vučića i Dačića, dakle, gde će kapaciteti naših ljudi, a reč je sigurno iskusnim ljudima, biti najbolje iskorišteni. Da li biste vi prihvatili ministarsko mesto ukoliko vam bude ponuđeno, kao što se spekuliše? Moje političko iskustvo mi govori da ja ne odgovaram na tu vrstu pitanja. Znači, zašto? To je od interesa građana, interesa javnosti. Zaista, ja sam rekla da politika nije fontana želja. Onog trenutka kad vi uđete u politiku, vi ste spremni mnoge funkcije da obavljate, znači ja, evo, moj odgovor na to, ja ću biti sasvim zadovoljna i počastvovana da budem poslanik u Skupštini Srbije. Hvala, gospodine Đurišiću. Vi ste započeli razgovore sa Srpskom naprednom strankom. Gospodin Tadić je rekao da su se ciljevi podudarili. Ostalo je da se razgovara o putevima njihovog ostvarivanja. Međutim, kao što čujemo, da su ti razgovori stopirani. Da li su oni za vas definitivno stopirani? Pa, mi smo se odazvali pozivu gospodina Vučića na razgovore. Na tom sastanku se razgovaralo o ciljevima koje želimo mi i ciljevima koje Srpska napredna stranka želi da postigne kroz svoj rad u vladi. Složili smo se da su nam ciljevi u velikoj meri isti, a verovatno je to bi bilo rezultat razgovora između svih političkih stranaka. Jer u ovoj teškoj situaciji, naravno, prvi prioritet je kako da građani bolje žive, kako da se obezbedi više stranih investicija, kako da se otvore nova radna mesta, da se zaposle ljudi, da bi oni na kraju mogli bolje da žive. Posle tih razgovora shvatili smo da je SPS rekao da je njima jedino važno iz razgovora koji su oni vodili sa Srpskom naprednom strankom, da oni budu deo vlade i da će biti deo vlade po svaku cenu. Mi smo doneli odluku da u vladu u kojoj je SPS ne ulazimo, obavestili smo javnosti. Zbog čega? Šta je tako sporno, s obzirom da ste vi 4 godine, koliko se sećam, bili u koaliciji? Bili smo u koaliciji u trenutku 2008. Pa promenio se prvo trenutak u kome živimo. Pre 6 godina Srbija je bila na raskrsnici da li će krenuti evropskim putem ili nekim drugim putem. Imali smo 2 izbora 2008. Prvi izbori su bili u zimu, predsednički, kada je pobedio gospodin Tadić. Nekoliko meseci nakon toga imali smo parlamentarne izbore, gde je tada lista koju je predvodio Boris Tadić dobila veliki broj glasova, najveći broj mandata, ali ne i dovoljno da može sama da formira vladu. Čak one stranke koje su prethodnih meseci, nekoliko ili godina unazad, bila je otvoreno protiv evropskog puta Srbije, Srpska radikalna stranka u kojoj su tada bili. A promenila se i vaša pozicija. Tad ste bili u poziciji da pravite vladu, a sad da u njoj participirate. Pa naravno da se promenila i ona je posljedica podrške koju smo dobili na izborima. Mi nismo nikoga uslovljavali prilikom formiranja ove vlade, samo smo izneli naš principijalni stav. A zašto smeta SPS? Šta je problem sa SPS? Zato što mi ne verujemo da ciljevi oko kojih smo se složili u razgovoru mogu da se ostvare ukoliko u vladi učestvuje SPS. Zašto? Smatramo tako da mislite? Su oni pokazali da nemaju kapacitet da bilo kakve reforme sprovedu. Pogledajte rezultate rada u ministarstvima koje su godinama nazad vodili kadrovi SPS-a. Pogledajte stanje u preduzećima javnim koje su vodili kadrovi SPS-a. Pogledajte nekoliko afera u poslednjih samo nekoliko meseci koji su bili uključeni visoki funkcioneri SPS-a iz najbližeg okruženja premijera i ministra policije. Znači, nemamo nikakvu garanciju da odnosno, mi verujemo da njihovo učešće ne može da doprinese ostvarivanju tih ciljeva i samim tim smo rekli da ne možemo da učestvujemo u takvoj vladi. I bit ćete biti opozicija. I bit ćemo opozicija. To naravno nije ništa strašno. U normalnim svim političkim demokratskim društvima postoji vlast i opozicija. Mi smo jasno izneli svoj principijalan stav, za razliku od kolega iz SPS-a koji nemaju nikakav princip, jedini princip je da budu u vlasti.
svako ko se bavi politikom, on se bori za vlast, jer to je suštin. Ne, bori se za ideje. Ali dozvolite, vaš je predsednik, klinički psiholog, dozvolite da vam to kažem. Se nisam borio nijedan za vlast. Dobro, niste sad vi bitni. Bitno je, znači, ova relacija socijalistička partija. Znači, evo, da govorim rečnikom kliničkog psihologa, a pošto je gospodin Tadić to po obrazovanju, ako se ne varam. Znači, ja mislim da je to izuzetno politički infantilno, da tako kažem, politički nezrelo, non stop se baviti politikom tako što ćete krivicu za vlastite ili odgovornost za vlastite poteze, to je vaša autonomna odluka. Mi vam nismo rekli ni da ni ne. Znači, ali ako vi odgovornost za to da li ćete ući u vlast ili nećete, ako imate tu vrstu ponude, prebacujete na neku drugu partiju, ja bih to nazvala politički nezrelom. To je bekstvo od odgovornosti. Znači, vi ste u kampanji imali dovoljno vremena da vodite jednu negativnu kampanju protiv Socijalističke partije Srbije, ali to nije dalo rezultata. I zašto sad uporno nastavljate jednu mantru? Niste dobili podršku. Evo, recite koji procenat glasova. Znači, mi jednostavno nismo ni vaši tutori, ni mentori. Mi nismo mogli ni da sanjamo. Samo da vam kažem. Samim tim i rezultat u skladu sa tim. Socijalistička partija Srbije nije ni tutor, ni mentor vaše stranke. Znači, vaša je autonomna odluka i gospodin Tadić će pred vašim članstvom i pred građanima koji su vam dali poverenje da snosi odgovornost za odluku da li će prihvatiti, ako ima ponudu da uđe, bude deo vlasti ili će biti u opoziciju. Socijalistička partija Srbije zaista pere ruke i nema s tim nikakve veze. Gospodine Stefanoviću, pozicija Demokratske stranke je definitivno u parlamentu koji zaseda sutra opozicija. Da li vam je u nekom času, da li ste imali ideju o eventualnom ulasku u vladu, o eventualnom doprinosu koju biste mogli da date u ovim izazovima koje očekuje zemlju? Svakako da nismo, ni u jednom momentu. I mislim da je Demokratska stranka tu jedina bila potpuno jasna, precizna i u predizbornoj kampanji i pre toga. Dakle, mi smo smatrali i dalje smatramo da sa Srpskom naprednom strankom, što je i obostrano osjećanje, ne možemo ulaziti ni u kakve dogovore, ni u kakvu vladu, ni u kakav aranžman, niti bilo šta drugo. Mi smo na ovim izborima ponudili jasan program, precizan. Građani su taj program i tu ponudu odbili. Ogromnu podršku su dali Srpskoj naprednoj stranci, koja sad ima i ogromnu odgovornost da pre svega sprovede sve ono što su u kampanji građanima obećali, da sprovede te teške, bolne reforme o kojima slušamo svaki dan, a suštinski, osim demagogije, nismo čuli ništa jasno niti konkretno. I u isto vreme imamo ove, kao što smo sad malo previdjeli, ove recidive predizborne kampanje, repove iz predizborne kampanje, gde je SPS uvek, ako smem da primetim, uvek bio za to da nastavi saradnju sa SNS-om i da napravi vladu, a NDS koji je imao dogovor, kao što je gospodin Vučić obećao svima da će ući u vladu osim nama, pošto zna da mi nećemo, onda sad imaju problem kako da se pokriju kod svojih članova zbog jednog ličnog odnosa koji očigledno postoji između gospodina Tadića i gospodina Dačića, koji čak bih rekao da je jednostran. Ali sve to na stranu. Ovi dani ispred nas će pokazati ko će tu stvarno ući u vladu. Imamo jedan nov fenomen da se ulazi, kako se sad to popularno zove, kroz angažman pojedinaca i eksperata, pri čemu će recimo jedan od pojedinaca biti dosadašnji premijer gospodin Dačić, a SPS će biti u toj vladi, ali možda u smanjenom kapacitetu i obimu, nego sigurno. I ako uđu neko iz NDS-a, u svakom slučaju, kogod da uđe, uključujući Savez vojvođanskih Mađara, to će biti stranke čiji domašaj će biti izuzetno mali, njihov uticaj još manji, njihova težina još manja i suštinski oni će tu biti kao neko za budući alibi, za promašaj svega što je obećano i nemogućnost provođenja reformi, što gospodin Vučić zna. Jer da ne zna, neko ko dobije... Mislite, govorite o izbjegavanju odgovornosti. Apsolutno. Ali da su oni sad sami uzeli vlast, postavili sve svoje ministre, vi biste, pretpostavljam, kritičari bi rekli, pa to je taj totalitarizam, to je diktatura. Ne, pa mi ćemo to govoriti ovako. Dakle, mi hoćemo da kažemo da u vladi, da se ne zavaravamo, u vladi u kojoj imate 17 ministara, čini mi se, u kojoj Srpska napredna stranka hrabro uzima 5 ili 6 ministarskih mesta, ostalo daje ekspertima u nadi da će pokriti svoju nekompetentnost. Sa jedne strane sam ja srećan kao građanin, zato što znajući kako su tanki kadrovski naprednjaci, možda i bolje da dođu ti eksperti, ali se nadam da će pre biti kao Radulović nego kao nešto što se sada najavljuje, pa će onda tog nekog novog Radulovića najuriti iz vlade,
da bi nekoliko meseci kasnije na glavnom odboru SNS gospodin Vučić rekao identične stvari kao Radulović. A Radulovića malo nisu obesili, a gospodin Vučić je dobio gromoglasne aplauze. Gospodine Selakoviću, kako ste razumeli ove procene i da li su vrata za NDS definitivno zatvorena? Tu nema nastavka eventualnog razgovora. Ili može li se govoriti o ulasku pojedinaca, poput Mikija Rakića spekuliše se da bi on bio zadužen za resor policije ili bezbednosti u nekom smislu? Pa evo ovako, bilo je isuviše mnogo pitanja, ali dozvolit ćete mi da zaista na svako od njih odgovorim onako kako treba. Ja bih skrenuo pažnju na jedan izuzetno važan i bitan politički trenutak. Prvo, mi se sada nalazimo pred zemljom koja je ojađena raznoraznim reformatorima i lažnim reformama, demagogijom na delu, a ne u priči, državom koja se nalazi u gorem stanju i u goroj situaciji, fiskalnoj i ekonomskoj, od gotovo svake države iz našeg okruženja. I prinuđeni smo da, iako smo osvojili 158 mandata u Narodnoj skupštini, iako smo dobili pa gotovo 50% procenata glasova građana koji su izašli na izbore, da zaista pravimo, kao što reče naš dramski pisac Dušan Kovačević, vladu nacionalnog spasa. To je bila i glavna namera predsednika naše stranke kada je pozvao sve one koji se nisu i pre samog poziva ogradili da ne bi prihvatili takav poziv na razgovore oko formiranja vlade. Ja moram da podsjetim, a evo osvrnuću se na ovo što je malo pre upravo rečeno, gde je na jedan onako malo i posmešljiv način govoreno o učešću eksperata u budućoj vladi Republike Srbije, ova će biti prva vlada Srbije posle više od 10 godina na čijem čelu će biti izuzetno jaka politička figura koja je dobila ubedljivo izbore i poverenje građana Srbije. Kada je recimo Demokratska stranka dobila priliku da formira vladu, oni su na čelo vlade doveli takozvanog eksperta i nestranačku ličnost. I vidimo dokle nas je ta vlada dovela. Pre toga imali smo vladu na čijem čelu je bio Vojislav Koštunica, takođe kao manjinski partner ili jedno vreme čovek koji je bio na čelu manjinske vlade. Imali smo u ovom prethodnom periodu od godinu i po dana gospodina Dačića, sa kojim smo zaista u nekim stvarima korektno i dobro sarađivali. Ali sada prvi put imamo jaku političku figuru koja će biti mandatar za sastav nove vlade i to je ono što mislim da je izuzetno važno i izuzetno dobro. A onda od te figure, odnosno od te ličnosti kao što je gospodin Vučić, nemamo pristup moja stranka je dobila više od 50% mandata, tačnije 158 mandata i sam ću formirati vladu. Naravno ne, zato što su toliko ozbiljni teški i dubinski problemi u kojima se nalazi srpska država i celo naše društvo, da oni zahtevaju što veći stepen jedinstva i sloge. Ali interesantna je ta opredeljenost, princip opredeljenosti za pojedince, a ne za stranke. Da li će se potpisivati klasični koalicioni sporazumi? Ili ćete, recimo, iz SPS-a uzeti gospodina Dačića da učestvuju u vladi, iz NDS-a, niste mi odgovorili na pitanje. Kao što ste imali, pa evo ovako, vaše pitanje je povezano sa još nečim što ste posle toga kao podpitanje postavili, a tiče se gospodina Rakića i eventualnog njegovog učešća u vladi. Naš predsednik je danas vrlo jasno rekao u izjavi za medije na glavnom odboru da se neće parcijalno razgovarati sa nekim iz Nove demokratske stranke ili iz bilo koje druge stranke. Dakle, bili su razgovori sa Savezom vojvođanskih Mađara, sa koalicijom oko SPS-a, sa koalicijom oko NDS-a. Ti razgovori su u prvom krugu gotovi. Mi smo ponudili ljudima da uđu u vladu. Nećemo nikoga juriti, niti mi bilo kome zatvarati vrata. Ako neko samom sebi zatvori vrata, onda je to njegova suverena odluka. I to je stavljena tačka. Onda je to njegova suverena odluka. Sa druge strane, pitali ste me težište na pojedincu ili stranci. Pa pazite, ne očekujete valjda da će u vladi koja će imati 17 članova, biti dato koalicionom partneru koji je osvojio skoro 4 puta manje glasova od nas, 7 ili 10 mandata. Naravno da ćemo u skladu sa nečijom političkom snagom koja je izvagana na izborima, to ćemo videti. To ćemo videti, zaista, što sam rekao, sa SPS-om zna se da ćemo najverovatnije napraviti vladu, ali nismo išli u te detalje. Pitali ste da li će biti koalicionog sporazuma. Najavljeno je da ćemo sredinom sledeće nedelje potpisati koalicioni dogovor sa
našim partnerima, budućim i Saveza vojvođanskih Mađara. Pretpostavljam da će tako biti i sa drugim partnerima. Ono što se do sada zna je da će svega nekoliko 5 do 6 ministara biti iz redova Srpske napredne stranke, to je najavljeno. To je otprilike neki broj koji da li, a takođe se spekuliše da to baš nije milo mnogima iz Srpske napredne stranke, da i ne samo da glasno gunđaju, nego pišu novine da postoji ozbiljen otpor takvom stavu, čemu onda izbori ako nećemo mi punom snagom ubrzavati reforme kako je najavljivano? Pa mi smo već samim gestom da smo pozvali i druge predstavnike lista i političkih stranaka koje su ušle u parlament, poslali jasan signal da ovo neće biti vlada kao sve prethodne i da se ovde neće primenjivati neki loši recepti sa srpske političke scene iz prethodnih 10, 15 ili ako hoćete 20 godina. Ova vlada će biti drugačija od svake prethodne vlade i po svom sastavljanju i po svom funkcionisanju, ako hoćete, uveren sam i po svojim rezultatima. Ako mogu da dovolim, vidite, gospodin Vučić je izneo najavu određenih bolnih reformi pre nekoliko dana, gde smo mogli da vidimo otprilike neke obrise budućeg programa rada vlade, pri čemu ja ne mogu da se ne osvrnem na kuriozite da budući mandatar piše program nakon izbora, a ne mogu da se ne osvrnem i na činjenicu da je vaš izborni slogan bio budućnost u koju verujemo. Izgleda da vi sami ne verujete u tu budućnost, zato što ste junački stavili čak 5 ministara u vladu od 17, i hoćete da dovedete eksperte koji, da se razumemo, za nas će svi biti naprednjaci. Možete ih dovesti iz koje god hoćete zemlje, oni su za nas deo Srpske napredne stranke, da biste pokrili pre svega vaš hroničan nedostatak stručnih kadrova. Ali ono što je zanimljivo je da je gospodin Vučić u svom ekspoze pre ekspozea iznao stvari koje je iznao gospodin Lazar Krstić 2013. u septembru. A nakon toga smo dobili rekordni deficit, rekordno zaduženje, rekordni rast nezaposlenosti i rekordni pad srpske privrede. Pa ja moram da se osvrnem na ovo što ste rekli, da vi ispravljate što je rekao gospodin Vučić, užas, jad i bedu koju su im ostavili. Taj užas, jad i beda je vaš, jer ste vi 2 godine na vlasti. Ja moram da vas podsjetim na to. Legitimno je što se pozivate na vladu Mirka Cvetkovića. I možete vi nastaviti sa tim. Ali ja mislim da to građane stvarno ne zanima. Njih zanima samo činjenica kada će i kako ćete ispuniti sve one silne stvari koje ste obećali. Evo, odgovorite. A te silne stvari nema nikakve šanse da ispunite, da samo da završim rečenicu. Pa pitate pa odgovorite. Ne, to je retoričko. Jeste tražili odgovor? To je retoričko pitanje. Dakle, kako ćete, kako mislite da ispunite to ako predložite da privatnici zaposle 7 od 10, a 7 plaća država, 3 sami, kada znate da većina privatnih preduzeća je u kolapsu i da posluje maksimum sa 3 zaposlena, kako mislite da izmerite ko je neradnik u javnim preduzećima, će to gospodin Vučić lično da radi, kako mislite građanima da objasnite da neko ko radi za svoju platu sada treba svima da to odrežete zato što ćete vi procenjivati ko je neradnik, a ko nije, i kako mislite da uštedom na kolima, gorivu i dnevnicama prebacite više od 1% rashoda koji ste planirali da napred. Dakle, ovo su konkretno pitanje. Izvolite. Pa evo ovako, prvo, gospodine Stefanoviću, predizborna kampanja je gotova. Jeste. Pa očigledno da niste u potpunosti izašli Dozvolite. Iz nje i vi ste u toj predizbornoj kampanji radili tako i prikazali se svim onim što ste prethodnih skoro 10 godina radili na političkoj sceni Srbije građanima toliko da su vas ocenili sa 6,03% glasova. I to sad više I imaćete prilike da govorite ako sad treba i duplo duše. Dozvolite. Ja vas molim da vi ćutite i pratite mene kao što sam ja pratio Nemojte vas. Nemojte to ćutite. Da ćutite dok ja govorim i ne upadate mi u reč. E, to je drugo. E, to je i prvo i drugo. Dakle, kampanja je gotova. Budućnost u koju verujemo jeste bio naš predizborni slogan i dobili smo poverenje 48,35% građana Srbije. U mandatima 158 mandata. Ja nisam ovde došao da odgovaram na vaša pitanja, ali ću vrlo rado da vam odgovaram i na ta pitanja koje vi postavljate. Prvo, mi se svojih predloga, svoje stranke i svojih kadrova ne stidimo. Nismo oni koji će da prikazuju da imaju kadrove uvek za sve i za svako mesto. Ako su vaši kadrovi, poput Dragana Šutanovca ili Balše Božovića ili svih onih koji su ocenjeni sa 6,03% građana Srbije koji su vam dali vaš glas, onda ste dobili ocenu za vaše kadrove i pustite
da neko ko je dobio većinsko poverenje građana Srbije, da neko ko će po svemu sudeći formirati vladu koja će imati podršku preko 200 narodnih poslanika u Narodnoj skupštini, pokaže kako će zemlju izvući iz te krize u kojoj ste vi uvalili. A uvalili ste je u takvu krizu da ste samo u periodu od 2008. godine do 2012. godine zemlju zadužili za 7 milijardi evra koje uopšte nismo zaradili, nerealno povećavajući ljudima i plate i penzije i isplaćujući ih iz kase u kojoj nije bilo ništa i koja se punila isključivo zaduživanjem. E upravo zbog vašeg neodgovornog odnosa prema državi, zbog vašeg neodgovornog odnosa prema građanima, zbog toga što su vama eksperti bili predsednici vlade i ubeđivali nas od 2008. do 2012. da ćemo mi kroz svetsku ekonomsku krizu da ojačamo, da ćemo mi iz nje izaći mnogo bolji nego što smo u nju ušli, da nas ta kriza neće ni dokačiti, pa nas posle svega dočekalo 400.000 radnika van svojih radnih mesta. Nemojte nam držati lekcije na ovakav način i ovome. Dakle, vlada Republike Srbije, koja će biti formirana do kraja aprila meseca, uveren sam 27. aprila kakva je bila najava, je vlada koja će na najozbiljniji mogući način da se uhvati u koštac sa glavnim problemima. To su problemi na prvom mestu fiskalne konsolidacije države. Jer je zaista raspolaganje našim budžetskim prihodima i formiranje naših budžetskih rashoda nešto što je na ovaj način neodrživo. Na način kako je to radila Demokratska stranka dok je vodila vladu Republike Srbije, Srbija bi mogla da preživi još godinu i po do dve godine dana. Na koji način ćete to uraditi? Razgovarat ćemo tokom emisije. Gospodine Đurišiću, kakva je vaša strategija delovanja kao opozicione stranke? Pošto se ovde često spominje termin vlada nacionalnog spasa, traži se nacionalni konsenzus oko izlaska iz ekonomske krize, vi ste rekli poklapamo se u ciljevima. Da li ćete podržavati zdrave ideje, zdrave inicijative, vladine projekte? Naravno da ćemo podržavati svaki predlog u parlamentu zakona koji dođe, koji će imati za posledice bolji život građana Srbije, ali evo iz ovoga što sam čuo sada od kolege Selakovića, malo sam zabrinut kakvi će nam predlozi stizati iz nove vlade, pošto vidim da kao da postoji neka rupa u vremenu, kao da smo sada u maju 2012. godine i razgovaramo o rezultatima vlade Mirka Cvetkovića, ne u svemu onome što se dešavalo u prethodne dve godine. Ako je tada zadužena zemlja za 7 milijardi evra, koliko je zadužena za prethodne manje od dve godine? 6 milijardi evra. Znači, ovim tempom vi bi zadužili najmanje duplo više za 4 godine nego što je to urađeno u to vreme. To je urađeno u vreme svetsko-ekonomske krize koja je danas završena. Danas u svetu ne postoji svetska ekonomska kriza. Ali bez obzira, vi ste bili raspoloženi da uđete sa tim istim ljudima u vladu ne, sada. Pa, da pomognemo, pomognemo da se vrati onaj, pre svega, onaj stepen stranih investicija koji je postojao samo u poslednjoj godini 2011. 2 milijarde evra stranih direktnih investicija je došlo u Srbiju. Od čega je milijardu godine, Delta Maxi? Za dve godine, pa ta investicija je platila dugove koje je Maxi imao prema dobavljačima u Srbiji najvećim delom i pomogla da ti privrednici nastave da rade. Znači, nisu te pare završile na nekim računima. Ali evo, samo pogledajte ovaj podatak. Vlada je u toku kampanje zaključila kredit koji je u stvari poklon, nismo ni do kraja shvatili, od Emirata od nekih milijardu dolara. Samo za tri meseca ove godine, znači u isto to vreme, na odbranu kursa dinara Narodna banka Srbije potrošila 900 miliona evra. Znači, te pare su verovatno kupovane na strane banaka i iznošene izvan ove zemlje. Znači, te pare koje su uzete i zaduženi su svi građani, i vi, i ja, svi zajedno smo zaduženi, one su za ova tri meseca ponovo izašle iz zemlje. U vreme kada je premijer bio Ivica Dačić, a prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić. I šta ćemo sad imamo posle 27. aprila? Imaćemo Aleksandra Vučića premijera i Ivicu Dačića prvog potpredsednika. Čemu smo onda imali ove izbore? Zašto je izgubljeno 4-5 meseci da se nešto u ovoj zemlji uradi? Zašto je potrošeno, ajde da kažemo, direktno u kampanji 20 miliona evra od strane države, a koliko je para izgubljeno zato što se u ovoj zemlji ništa nije radilo prethodno 4 meseca? Samo da bi neko promenio uloge. I ne, želim samo još neku stvar da kažem. Znači, vezano za ove optužbe koje stalno, ne znam što su to neke fantazije koje imaju naše kolege iz Demokratske stranke, oni su u kampanji imali tu neku fantaziju da postoji dogovor između gospodina Tadića i Vučića.
videli smo od tog dogovora da NDS bude deo vlade, nema. Sada su prebacili tu priču na neku personalnu, navodno, priču. Prvo, ne znam šta je problem u personalnoj priči, jer pre godinu i po dana Dragan Đilas je pisao pismo tabloidima, čak nije ni udostojio članove predsjedništva da nama napiše pismo, o tome kako Milica Delević, kao dobar kadar Demokratske stranke, treba da uđe u vladu, jel, Bože moj, treba svi da pomognemo. Ne znam šta je onda danas sporno, sve i da gospodin Rakić uđe u vladu. A ja koliko znam, to se neće desiti, jer to nije princip. Je li to kako njegova odluka? Pa morate stranačka da pitate njega kako, da li je njegova odluka. Ne, ja vam kažem, to nije princip na kome smo se mi dogovorili da funkcioniše. U redu. Gospođo Vukomanović, kako ste razumeli ove primedbe da vlada u istom sastavljeno ključnih ljudi, kao što su ponovo tu je među njima i gospodin Dačić? Znači, Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije su dobili legitimitet na izborima. Znači, to je neosporno. Ja zaista sad ne mogu da lamentiram nad tim šta je Demokratska stranka želela da uradi dok je bila jedinstvena, kako će sad međusobno da se optužuju, koji su bili ispravni ili koji loši potezi još od 2000-te. Ja mislim da su građani koji su podržavali DOS izuzetno razočarani. Vidimo da i političari koji su to izveli su razočarani i međusobno i samim sobom. Postoji jedna arapska poslovica, ja sad dok slušam moje uvažene kolege iz opozicije, meni to prosto pada, eto, koja kaže... Buduće opozicije, sutra je sednica dobro, parlamenta. Dobro, evo, bit će nam draga. Dobro, oni se deklarišu već kao opozicija, dakle, to je vaša autonomna odluka, ali posle ta arapska poslovica koja kaže da se sve pameti ovoga sveta na bazar iznesu, opet bi se svak za svoju uhvatio. I ta vrsta autizma, znači kad ne želite da preuzmete odgovornost ni za prošlost, sa budućnošću govorite non stop da će biti crna, to je nemoguće. Znači moraju se neke radikalne i reformski potezi moraju da se donesu, podlači se jedna debela crta. Gospodin Vučić je već najavio da će u njegovom ekspozeu biti puno brojki, da će tu biti izuzetno opširan ekspoze. Znači, bitno je da se građani upoznaju sa bilansom stanja u kome je Srbija. Da se konačno o ekonomskim problemima progovori ekonomskim rečnikom, a ne non stop da se to politizira. To nije dobro ni za državu, ni za građane, ni za sindikate. Da, ali građani najbolje znaju kako žive i znaju veoma loše, i bez čitanja brojki. Ali opet su učestvovali u izborima visok stepen legitimiteta ovim strankama koje će ući u vladu. Dakle, mi imamo politički legitimitet da se bavimo ekonomskim i drugim reformama. Dakle, tako je bilo otkako je sveta i veka, 24 godine ovde funkcionišu tu izbori, možda su baš sad građani napravili pravi izbor. Koji će biti prvi potezi buduće vlade u nastavku emisije za neki minut? Može li nova vlada da funkcioniše kao fudbalski klub Bayern, kao što najavljuje Vučić, gospodine Selakoviću, ministarstva, kao što je rečeno, neće funkcionisati kao feudi? Kao što Absolutno. Je bilo do sadašnja praksa. Šta to praktično znači? Apsolutno. To je jedna od loših strana funkcionisanja gotovo svih srpskih vlada u prethodnih deceniju i po. I to je nešto što mora da se promeni. Vlada mora da bude jedan jedinstven tim, da ne funkcioniše kao skupina različitih konfederalnih jedinica u vidu ministarstava, već da bude jedan moćan, dobro organizovan tim. U tom timu, kada imate dobar tim, ne moraju... Pa evo, ako je poređenje kao u fudbalu, ne moraju svi igrači da vam budu vrhunski, ali organizacija rada i ako neko negde zastane, to je drugi ko će da mu tome pomogne, način funkcionisanja i ustrojstva vlade će biti sasvim drugačiji. Dakle, imaćemo predsednika vlade koji će se itekako zanimati i mešati u posao svakog od ministara i koji će vrlo dobro moći da zna i hteti da zna šta koji ministar u svom resoru radi. Sa druge strane, imaćemo sama ministarstva koja, kao što sam rekao, neće biti partijski feudi, već će se ići na maksimalnu profesionalizaciju onoga što treba da bude profesionalno. Pazite, ja sam u ovoj sada tehničkoj vladi, pre toga godinu i po dana u vladi funkcionisao, došao sam u ministarstvo u kome mnogi pomoćnici ministra nisu ispunjavali zakonske uslove da to budu. A pomoćnik ministra je stručna ličnost. To je nešto što ne sme da se dogodi. I vlada Srbije zaista mora da bude jedan dobro uštiman i organizovan tim i to je ono što će se svakako promeniti jer, pazite, još jedna stvar, ne samo da ćemo doneti izmene i dopune zakona o ministarstvima, ići će se i na veoma značajne izmene i dopune zakona o vladi.
I to je ono što će pokazati da će i ova vlada i u formalnom, ali i u funkcionalnom smislu biti drugačija od prethodnog. Ono što je još najavljeno je da javna preduzeća više neće biti pod ingerencijom ministarstava, nego će se o njima starati poseban organ koji će vršiti kontrolu. Zašto? I da li je to realno ostvarivo? Pazite, da na taj način sva javna preduzeća budu centralizovana? Kako nije realno? Evo, podsjetit ću vas, u neko bolje i organizovanije vreme javna preduzeća su bila na neki način kontrolisana od jedne vladine komisije. Kao što sada imate u vladi administrativnu komisiju ili stambenu komisiju. Dakle, u ovom slučaju centralizovat ćemo na jedno mesto, ali svima vidljivo, gde će svi moći da uzmu učešća i kontrolu rada nad javnim preduzećima. Znači da to više neće biti stranačka, pa to ne, ni problematika, evo, sad ću vam ni reći, kadrovi? Sad ću vam reći. To znači da ne smemo da budemo jedina zemlja na planeti, jedina država na planeti, u kojoj monopolističko preduzeće, koje gazduje šumama u Srbiji, 4 ili 5 godina proizvodi gubitke. Dakle, pazite, monopolistu u Srbiji koji gazduje čitavim šumskim fondom. A šta je tu problem? Je su to stranke tako upropastile? Problem je način koji je nasleđen iz nekih prethodnih ustrojstava vlada, a to je kada izaberete novu vladu, onda kao tortu uzmete ili kao neki kolač i režete javna preduzeća i dodeljujete ih određenim strankama, da bi onda neka stranka, kada dobije neko javno preduzeće, postavila svoj kadar da vodi to preduzeće i nije bitno da li je taj kadar stručan, da li ume, da li može, da li zna. On je to dobio od svoje stranke i on će to da radi. To je nešto što mora da se promeni. E sada, kada je reč o tim promenama u javnom sektoru, vi ste rekli konsolidacija budžeta, posao broj 1, imamo rebalans, predstoji kao ozbiljan posao da se zapuši ta ogromna budžetska rupa. Na jednoj strani su najavljene uštede, a na drugoj strani povećanje prihoda. Kad je reč o uštedama, kaže reforma javnog sektora, tako što će se veliki broj ljudi iz preduzeća u restrukturiranju, iz javnih preduzeća, sliti u privatni sektor. Imate li tačne procene? Koji deo privatnog sektora će primiti 50.000 ljudi, recimo, na koji način i u kojim rokovima? Ja sam malo pre započeo koje su to, ajde da kažemo, 3 ili 4 noseća segmenta politike buduće vlade. Na prvom mestu to je fiskalna konsolidacija i to što ste rekli da imamo manjak u budžetu od 1.400.000.000 evra. Taj manjak nečim moramo da popunimo. Da bi građani shvatili koliko je taj manjak veliki, pazite, samo 10% plata u javnom sektoru iznosi 200.000.000 evra. Samo 10% penzija iznosi 300.000.000 evra. A nama treba da popunimo manjak od 1.400.000.000. Dakle, nešto što je ogromno. Taj prvi paket mera i politike jeste fiskalna konsolidacija, drugi jesu strukturne reforme. To jeste i promena načina rukovođenja javnim preduzećima, uopšte ponašanja i našeg mentaliteta, ophođenja u samom javnom sektoru. Verujte, stvar je toliko jednostavna. Pa ne mogu oni koji pune budžet i zahvaljujući kojima svi mi koji radimo u javnom sektoru zarađujemo svoje plate, pa ne mogu oni da budu ubedljivo malobrojniji od nas koji radimo u javnom sektoru. Dakle, to je nešto što mora da se promeni. Da li je privatni sektor sposoban da primi toliki broj ljudi? Naš privatni sektor, ako nastavimo da se ovako neodgovorno i neozbiljno ponašamo kako se sva rukovodstva našom državom ponašaju prethodnih više od decenije, to može da izdrži još godinu i po do 2 godine. I posle toga više ne može. I nemojte tu da se zavaravamo uopšte. Dakle, za ovo odgovornost snose sve stranke koje su bile na vlasti u prošlosti. Gospodine Stefanoviću, da li biste samo podržali takvu jednu rečenicu? Jednu rečenicu, prostite, samo jednu rečenicu. I to je bila suština poziva predsednika Vučića. Dakle, poslednje zvono za uzbunu. Ajte, ljudi, da se dogovorimo oko onoga šta moramo da radimo u budućnosti. I ajte da se dogovorimo svi. Jer ovo su pitanja i ovo su mere koje zahtevaju apsolutno jedinstvo ako možemo da ga postignemo. Da li je ta ideja neminovno i MMF upućuje na to i naše institucije da se mora napraviti rezanje? Od toga je bežala, kažu, svaka prethodna vlada. Da li biste podržali takvu ideju u parlamentu? Pa podržali bi ako Srpska napredna stranka koja, pošto je zadovoljstvo slušati ministra Selakovića koji priča ponovo kao da je opozicija, a u vlasti su već 2 godine. Jedan od manira njihove vlasti je otprilike samo sad ćemo da zasučemo rukave. Pa zasučite više te rukave i počnite nešto da radite.
ali oni imaju naviku da kroz najave stalno drže narod u tenziji, a ništa se ne događa. Dobro, ali šta biste vi uradili? Dozvolite. Ja vas pitam, znam, da biste podržali ovo? Ja znam da morate da malo vlast podržite, ali pustite, jedini sam ovde u opoziciji. Dakle, da bismo podržali, to je diskutabilno, da bismo podržali bilo šta, to mora biti realistično. To mora biti u skladu sa interesom građana Srbije. Mi smatramo da nije. A zašto nije? Pa prvo zato što osim onoga, a izvinite ako grešim, Sima Vidovdan, kojeg je gospodin Vučić spominjao, ja ne znam nijednog drugog privatnika koji je spreman, citiram, da primi, citiram, neradnike iz javnog sektora, zato što će država da mu da za 7, a onda primi još 3 na svoj trošak ili da legalizuje one koji rade na crno. Kada se zna, ponavljam, i na to gospodin Selaković, kao što i ništa nije što sam ga pitao, odgovorio, kako mislite, ovo nije pitanje, ovo je retorički, dakle, kako mislite u zemlji u kojoj najveći broj privatnih preduzeća ima oko 3 zaposlene, da primite 10 ljudi i koji je to manir da taj privatnik razmišlja, ovi meni šalju one koje su neka komisija ocenila da su neradnici, jer ti ljudi imaju stigmu, razumete, znači oni su neradnici. Druga stvar, kresanje plata u javnom sektoru dovodi neumitno do pada potrošnje. Pad potrošnje dovodi do pada proizvodnje. Država Srbija kroz ove uštede koje su jasne, bit će uštede, ali kada se sve to pretoči u pokušaj pokretanja privrede, mi ćemo biti na nuli ponovo. I ova vlast koja je nas zadužila, koja je povećala nezaposlenost, koja je zemlju dovela u ovu situaciju, neka počnu sa kresanjem zaposlenih u javnom sektoru, ja se slažem. Ali počnite od 15 do 20.000 vaših članova koje ste nagurali u javno preduzeće. Mi ćemo prvi dan skinemo kapu. Ako u tom vašem pokušaju zakačite i one koje smo mi nekad ranije zapošljavali, ja nemam ništa protiv. Ali morate da imate jasan plan. A gospodin Vučić, iako zaista znam da ćete pomisliti da smo mi opsednuti s njim, da ga mrzimo, kako pričate, mi ekstremisti, a nismo, zaista čovek sve vreme ima utisak da se svađa sa zamišljenim neprijateljem. Stalno nekome preti i govori morate, sad ćete da vidite. Kome preti? Pa on je na vlasti 2 godine. Gde su ti zasukani rukavi? Dakle, mene zanima kako mislite da pokrenete privredu kada ni jednu reč nije rekao o poljoprivredi, ni jednu reč o pokretanju proizvodnje, ni jednu reč nije rekao o tome kad ćemo vidjeti ugovor sa Etihadom koji je obećao u kampanji pa nije ispunio. Nijednu reč nije rekao o tome šta je sa onom Al Dahra. Nema vremena do kraja emisije za toliko pitanja. Al Dahra, gospodine Selaković. Za toliko pitanja. Setite se da je potpisano da kupe kombinate u Srbiji. A sada smo čuli da se pravi dogovor sa nečim što se zove Rudna Pagrar gospodina Lazarevića, što vi pravite vašim ličnim, ne vi lično, vezama i prodajete, pripremate zakon da prodate državnu zemlju kroz uredbu vlade. Dozvolite, gospodine Stefanović, izvolite. Dakle, ja još jednom ne mogu da verujem da ovo priča predstavnik vlasti koja je ostavila 400.000 ljudi bez posla. Pa to nikog ne zanima. Dozvolite da završimo izbore. Gospodine Stefanoviću. Zanimajte kako, ja vas molim da me ne prekidate. Ja vas molim da me ne prekidate. Govorili ste, gospodine Stefanoviću, nemojte da... Nemojte vi ako me on prekida. Emisija, oprostite, emisija ima svoja pravila. Emisija ima svoja pravila. Ja sam zadužena za pravila i ja vas molim da ne prekidate. Dozvolite da ne prekidamo. Izvolite. Dakle, zato što se tako ponašate i ne poštujete sagovornika, zato ste i dobili 6,03%, čisto dobro, da vas podsjetim još jedno. Da. Što se tiče pitanja koje vi postavljate, prva stvar što sam malo pre rekao, zanima i tekako građane Srbije zašto je neko za 4 godine ostavio 400.000 ljudi bez posla. Što se tiče onog drugog što ste pričali, pa strpite se, gospodine Stefanoviću, vama će biti bolje. I vama i svim vašim političkim prijateljima i saborcima, kada se sprovede u Srbiji ono za što vi niste 8 godina imali ni znanja, ni volje, ni umeća, ni hrabrosti. A i hrabrost vam je itekako pomanjkala da se nosite sa tim problemima. Otpustimo ljudi. Da se nosite s tim problemima. Dakle, samo se strpite, saslušat ćete najbolji ekspoze jednog mandatara za sastav vlade. I čućete odgovore na mnoga vaša pitanja, jer je ova emisija zaista mala i malo je prostora i vremena da se odgovori na sve ono što vas toliko željno zanima. Ja kada vas slušam, ja se pitam kako niste došli da molite da uđete u vladu, jer ste vi izgleda nosioci nekih epohalnih ideja za rešavanje svih ovih problema. Samo ih niste pokazali uopšte dok ste bili na vlasti. Što se tiče otpuštanja partijskih kadrova, ako je bilo partijskog zapošljavanja Srpske napredne stranke, bez problema, onaj ko je nestručan, bit će otpušten. Ali samo da vas podsjetimo, za tih 8 godina vaše vlasti,
zaposleno je ne dve, ne 20, nego preko 200.000 ljudi. Gde? U celom javnom sektoru, gospodine Stefanoviću, koji u Srbiji broji nešto manje od 800.000 ljudi. Možete vi da govorite još koliko hoćete puta, nije tačno. Ne, ja ne sabiram saveznu državu, ja sabiram centralne organe uprave Republike Srbije, koji su u vreme kada ste vi došli na vlast brojali, ne savezna, nego Republika Srbija, kada ste vi došli na vlast, brojali su oko 8.000 ljudi. Danas broje preko 32.000 ljudi na dan našeg ulaska u vladu pre dve godine, pre godinu i po dana. Ja vas molim da budete strpljivi i čućete sva rešenja. Jedna mera koju nisam pomenuo, dakle, pored fiskalne konsolidacije, strukturalnih reformi, jeste i agresivna, aktivna politika zapošljavanja i pravljenja mnogo boljeg investicionog ambijenta kroz dobre pakete za privlačenje inostranih investicija, kroz dobre pakete za borbu protiv sive ekonomije, kroz potpunu promenu poreskog sistema i sistema oporezivanja koji u Srbiji izuzetno loš. Ja bih takođe podsjetila da ne jeste da samo muškarci pričaju o ekonomiji. Upravo je SIEPA otvorena. Znači, tih 252 miliona eura koje su navodno zaposlila oko 44.000 građana novih radnih mesta i date su u vidu subvencija stranim investitorima. Znači, očekivanje zaista domaćih preduzetnika je bilo da se takve subvencije, odnosno podsticaj, kao što se sad najavljaju da će im se dati podsticaj za zapošljavanje 7 radnika, da se daju njima. Znači, ojačati malo domaća mala i srednja preduzeća. Znači, to je ova vlast već počela da radi. Eto, upravo otvaranjem te afere SIEPA. Ali ono što je važno je ta najava, da kažem, departizacije i javnih preduzeća, pa i stvaranjem ekspertske vlade da se na neki način potpuno drugačije vlada na svim nivoima u Srbiji. Šta vi mislite o takvoj inicijativi? Da li je moguće, da li su stranke toliko zarobile i javna preduzeća i sve nivoje vlasti, da li je moguće to uraditi u jednom, da kažem, roku, u mandatu jedne vlade? I da li vi to podržavate kao stranka? Pa mi apsolutno podržavamo i ja naravno ne mislim da je problem u rukovođenju nekog preduzeća, da li čovek ili osoba koja rukovodi tim preduzećem ima partijsku knjižicu ili ne, nego kakve rezultate ostavlja iza sebe. I ono što smo mogli da vidimo u prethodne dve godine, videli smo gromoglasnu najavu departizacije od koje nije bilo ništa. Onda prošlog leta su bili raspisani konkursi za direktore najvećih javnih preduzeća, od kojih takođe nije bilo ništa. Isti ljudi koji su pre godinu i po dana imenovani sede. Tu i tamo čak i budući premijer kaže da neko nije dobro radio, da će biti smenjen. Ja se stvarno nadam da kad krene sa radom ova vlada da će neko i od tih nesposobnih direktora i biti smenjen. Ono što, nažalost, nikad nismo mogli da čujemo sličnu stvar od premijera Ivice Dačića. Znači, kadrovi koji je SPS imenovao u neka javna preduzeća su uvijek bili najbolji i najsposobniji, a vidimo šta su ostavili za sebe. Znači, a šta se dešavalo Galeniku, 2000. do 2008. dok mi nismo počeli da učestvujemo u vlasti? Šta ćemo s tim 8 godina? Vladi Vojislava Koštunice vrlo intenzivno pa učestvovali. Da, socijalistička partija nije rukovodila možemo da razgovaramo i o tom periodu, pa ni Demokratska stranka u kojoj sam ja tada bio nije učestvovalo u vladi od 2003. do 2008. Ali Socijalistička partija Srbije se nikad nije slikala kolektivno i rekla nemojte da hapsite, privodite naše ljude. Znači, nikad nismo uradili ono što je Demokratska stranka sad podeljena na dve frakcije ili dve političke stranke. Nikad se nismo uslikali u Skupštini Srbije i rekli kolektivno, kao što su to narodni poslanici Demokratske stranke uradili u prošlom sazivu parlamenta i stali iza Dulića. Pa ima vremena. Iza jednog partijskog funkcionera. Pošto ste rekli imaju neka pravila da nema baš ili ne važe za sve. U svakom slučaju, pozdravljam sve najavu svih ovih mera. Voleo bih da ih vidim konkretno, da možemo da damo neku procenu da li su ona realna, ostvariva ili ne. Po našem mišljenju, naravno, vreme će biti najbolji pokazatelj. Ono što me malo sada zabrinulo, ne znam da li sam dobro shvatio, vi ste govorili, ne znam, o potrebi da se zakrpi ogromna rupa u javnom deficitu, pa ste govorili da je 10% na plate u javnim preduzećima 200 miliona evra.
to pretpostavljam neka ideja da se smanje te plate, a onda ste rekli 20% od ukupnog penzijenog fonda je uštedo 300 miliona evra. Da li to znači da će i penzije biti smanjene 10%? Mislim da to verovatno će zabrinuti najveći broj građana. Možda ne možete danas da mi kažete, to ćemo verovatno čuti u ekspozeu, pa onda evo, da ne razgovaramo, danas govorimo o nekim principima. A evo, nema baš pa ne, bilo da čujem. Dakle, ja sam dao jedno poređenje da bi ljudi shvatili koliko je 1.400.000.000 evra veliko. A pazite, mi 1.400.000.000 smo gubili od 2000, počevo delimično od 2007, 2008 do 2012. godine, svake godine zaduživajući se. Zaduživanje je nastavljeno i nakon toga. I to je nešto što ja neću da negiram, ali ću da budem potpuno korektan pa da kažem zašto. Upravo zato da bi se najnepovoljniji krediti koji su uzimali, da bi se isplaćivale nerealno povećane plate i penzije. Zašto? Zbog vaših grešaka i pravljenja trulih političkih dogovora pre nekoliko godina, kada ste vi došli u poziciju da menjate Srbiju, kada ste vi došli u poziciju da rešavate probleme građana, pa ćete tako da povećate nekome platu ili penziju za 10, 14 ili 30% i da kažete evo mi smo to uradili, a da vas neko pita odakle. Pa jel vi mislite da ćemo mi narednih godina da živimo u blagostanju? Ne, dolazit će nam na naplatu svi oni krediti koje ste uzimali. Ako hoćete, od 2001. 3. 6. 8. ili 11. Ili 13. Nebitno je. Ili 13. Ali te od 13. nešto ste zaboravili. Država jeste uzimala, ali pod neuporedivo povoljnijim uslovima nego što ste ih vi uzimali. Pa dajte ugovor. Neuporedivo. Kako to da znamo? Dakle, ja vas molim. Pa nemamo ugovor. Ja vas molim. Imate ugovor. Koji ugovor? Pa evo, možemo ugovor. Javite 7% sada na poslednju emisiju. Ajte, papira koje su izdati u martu mesecu za 200 miliona po kamati od 7%. Ja vas molim samo da završim. Pa koji je to lošiji kredit od toga? Ja vas molim samo da završim. Uzimali ste kredite skuplje i od 8%. I nemojte da pričate, molim vas o tom. Pa možda su bili krediti 2008. i 2009. u kolaps. Ne, nije možda su bili, nego su bili. I to su bili godinama. I to su bili godinama. Ja vas molim da se ne vraćate ponovo u Demokratsku stranku, pa da prekidate vašeg sagovornika. Vi se vraćate i negirate da prekidate dve godine na vlasti. Ja nisam prekidao vas. Hvala vam najlepše. Ja to ne negiram, ali moram nešto da kažem. Ovo je velika šansa za građane Srbije, odgovornost je velika, ali prvi put nismo u prilici da nas neko ko neće iskreno da gleda u budućnost zemlje i rešava probleme budućih generacija Srbije ucenjuje i uslovljava ovakvim stvarima, kao što je to bila situacija prilikom formiranja svake prethodne vlade. Ne, ovde smo dobili podršku građana da podvučemo i teške i bolne poteze. I to ćemo uraditi. Možda mi kroz nekoliko godina ne dobijemo izbore, ali sam uveren da ono što ćemo da uradimo, uradit ćemo za dobro budućih generacija Srbije. Zašto? Zato što niste imali hrabrosti, umeća, ideje ili volje da se time bavite, zato što ste znali da podlegnete i uvedete u Srbiju i feudalizaciju ministarstava, i partijsku podelu javnih preduzeća, i nameštanje političkih kadrova na stručna mesta gde to ne sme da se radi. To smo mi nasledili od vas. To je postao loš politički manir u Srbiji. Kako će biti dalje, ostaje da se vidi. I to sada menjamo, gospodine Stefanoviću, i vama će biti bolje. Hvala vam najlepše što ste bili večeras moji gosti. Hvala i vama na gledanju i laku noć.